emisija Šetam i pričam uživo iz Tubir, tako se zove ovaj kafić u centru Jagodine. Međutim, najbitnije je ovo da je emisija Šetam i pričam dobila konkurenciju. A konkurencija je u nazivu emisije. Ovo je Šetam i pričam, a Mila kaže... Mila, šta ti kažeš? Ti... Šetam i crtam. Šetam i crtam, da, tako. Jesi to, ovaj, od ranije si smislila tako naziv, eto, tvojeg rada neko? Iskreno, to mi je sad došlo, spontano. Tako, da, da, da. Znači konkurencija postoji od pre 5 minuta. Sveža konkurencija, tako. Inače, Mila, Mila Gajan je akademska slikarka iz Jagodine, koja je, boga mi, posle završetka studija u Beogradu, tako? Ne, ja sam u Parizu studirala. A u Parizu si studirala? Da. Jedno 20 možda godina, tako, prilike provela u tom... U Parizu, da, u Parizu, da. 20. Mila, 20 godina u Parizu, možda i najljepšem gradu na svetu, ali je za mene, ne znam za tebe, ako si već živjela tamo, šta znači? Za mladog slikara koji je tamo i stasavao kao slikar. Pa to mnogo znači. Pogotovo što sam ja još uvek u Parizu. To je, Pariz je u meni. Recimo ovde ima jedna slika na zidu koja, u kojoj sam prosto ušla kad sam je prvi put videla. Znači, bilo je malo posle mog dolaska ovde, ali opet da napomenem, ja se uvek osjećam u tranzitu, gde god da sam. Kako se ti osjećaš? U tranzitu. Kako se osjećaš? Više kao Jagodinka ili Parižanka, pošto si veći deo... Parižanka, definitivno. Ne zbog nekog prestiža ili neke, mislim, prestiža. Ja sam ima, to su šik zvuči. Ali Pariz je mnogo više od onoga što vidim u medijima, umetničkim delima. Tako. Šta ti je ponudio Pariz posle završetka studija? Šta si radila tamo? Osim, dobro, slikala si, ali koju vrstu pa najviše, posle završetka studija? Ovako, teško je, mislim, barem meni, a na kraju krajeva mislim da je teško i generalno svrstati umetnike u neku kategoriju. Ja se prvo ne osjećam, nikad se nisam osjećala prijatno u bilo kakvoj vrsti fioke kutije, bilo kak sa nekom etiketom, ali ajde, čisto ajde da definišem manje više moj rad. Najviše gravitira oko crteža, znači moj glavni način izražavanja je crtež. Da, morala je od nečega i živjeti i tamo, pa si radila u školi kao... Radila sam razne stvari, mislim, naravno u tom domenu, naravno profesor umetnosti u privatnoj školi. Radila sam zimno slikarstvo sa jednom fundacijom iz Švajcarske, oslikavali smo bolnice za decu i tako. A dobro, da li je i tamo bilo isto šetaš i crtaš isto u Parizu? Apsolutno, znači može se reći da je to moja glavna aktivnost bila i moj dosadašnji rad se najviše nalazi u gomili svezaka, to jest ovih umetničkih... Mi ćemo nešto kasnije da pogledamo i ono što me je zainteresilo, prolazići ovde pored ovog kafića, je ta tvoja sveska i normalno ove boje koje su tu i ovaj zaista svojevrsni atelje koga do sada nisam video i morao sam da slikaš, da crtaš, da te pitam šta je u stvari ovo, a to je u stvari neki tvoj atelje ovde, koliko danas si počela ovako da... Da, to je moj... Znači odlučila da ovo bude... Da, baš ovo mesto bude. Da, da. Pa bukvalno pre neki dan. Zato što mislim da je i to... To mi je jedan prijatelj koji me pozvao na kafu, kaže, ajde da popijemo kafu ovde. Ja sam obično išla ovaj skver ovde, kad je lepo vreme, pošto volim drveće. I uopšte taj dodir s prirodom, ali pošto je vreme tako kako je, ko ajde, ne o veze, mislim, ovaj bar je zaista inspirativan i kao što rekao, ovde sam crtala malo i šetala ulicama Pariza kroz sliku na zidu, ali, hoću kažem, znači, ovaj kutak ovde, nadam se da će potrajati, volio bi da bude neka moja umetnička dnevna rutina. Kaži mi, kakvu inspiraciju dobijaš ovde, sedeći i
gledaš narod koji prolazi. Ovo je perfektno. Perfektno za posmatranje ljudi, za vežbu krokija, koji je u stvari baza, ja mislim, za svakog umetnika bi to trebalo da bude osnova. I koliko imaš ovakvih Milas svezak? Pa znate kako, ovakvih, tačno ovakvih imam, da kažem, jedno desetak, 15, ali imam mnogih drugačijih iz prethodnih perioda. Imam oko 50 možda. Da. Vidim da tu ima dosta olovkom nacrtanih, pa ti to završavaš ovim markerima. Dakle, to je nešto što već započeto, a ovde mnoge završavaš, pa prelaziš na druge, u stvari načneš pa pređeš na druge, ili tako? Pa da, mislim, nema neke fix metode, da kažem. Znači, sve je u eksperimentu, sve je u neprestanom pronalaženju novih načina izraza, novih metoda, novih, da kažem, ja to zovem umetnička kuhinja. Znate, ono, ja i kad kuvam ne mogu uvek da pratim isti recept, to je uvek nešto novo, nešto drugačije, ali uvek ono prethodno nadograđuje se, u stvari, kao cigla na ciglu. To nije u nastavcima to što radiš, nije? Nije priča, ne. Ne, ne. Tako da ovaj moj naslov, kako šetam i crtam. I crtam. Da, u stvari mislila sam, crtam i pričam, kako Momo Kapu rekao, kako crtam i pričam i crtam. Ne, ona fenomenalna knjiga. Ne. Da, sve o svemu, drugačije to je... Drugačije od šetam i pričam. Da, ja se nadam da ću uskoro i da pričam. Tako. Da, ja iskreno, ja ovako možda delujem okej s intervjuom, a u stvari uopšte nisam opuštena, zato što primetili ste da stavim samo nekim digresijama. E, takav je moj crtež. Ja se hranim trenutnim utiskom. Zato ponekad radim i abstraktne stvari, zato što... Možemo malo da zavirimo. Pa može, da, može. Da, evo, ovo je... Sad. Svaka slika nema naziv, nema. Ne. Za sad ne. Znate kako, sveske, ja smatram da sam ja i dalje mladi umetnik, što se kaže. Mislim da su umetnici generalno, to je današnja neka tendencija da sve želimo da bude instant, sve da bude istog trenutka do određenih godina, kao da postoji neka šema, neka, jel, ali to ima, u suštini, imam, to je nek fragment mog atelje, naravno imam atelje i kod kuće, ali ovo me najviše inspiriše. Pa imam tako razne neke stvari. E sad, Mila, kako može da proiziđe izložba sa tim tvojim sveskama? Kažeš, imaš ih desetak. Da li je moguće to organizovati, takvu izložbu, da maltene ljudi dođu na izložbu i prilistavaju tvoje sveske? Apsolutno, to se već desilo. Pa, zahvaljujući današnjim mogućnostima, naravno, ja skeniram te crteže i onda ih štampam, visokokvalitetnom štampom, i mogu da ih izlažem, naravno. To je, okej, nisu baš originali, ali... To da očekujemo od tebe? Pa, moguće, da, vrlo, da. Čak, postoji konkretno jedna ideja o izložbi, pa vidjet ćemo kako će... Dobro, Mila. Da li mogu da ti se zahvalim što si me primila u svoj atelje? Ovo je javni prostor. Da, šalim se normalno. Ja sam ga zauzela. Da, ja sam ovde zauzeo mesto u tvom atelje. Ove vrste, kakav si ti odredila da bude. Nadam se da ću biti dobro obavešten kada bude jedna izložba tvojih radova. Na ovaj način to bi zanimljivo bilo. Znači, Pariz je video, a evo... Možda će i Jagodina da načini ovakvu jednu izložbu tvoju. Da, i radila sam jednu izložbu u Grodskoj, kad sam odmogla. Mogla je da bude, dok smo razgovarali, da nekad, da te možda ja inspirišem za nekako. Ajde, može. Šalim se. Ne, ja sam to i nameravala, da. Je li tako? Da. Evo da vidimo kako to nastaje. Ipak to neka ostane za izložbu. Inače, ti si najviše ilustrator, je li tako? Da.
Ne mogu da verujem da nastaje moj lik u svemu ovom. To nijedno ogledalo ne može da napravi tako. Nego jedan umetnik kada to oslika. Ajde, ja pričam samo da ne bude prazan prostor, a ti radi. Da to radi Mila Gajin, da u svom zaista nesvakidašnjem ateljevu ovde u Tubir, no Tubir. Ako sam dobro rekao. Da, odlična muzika, zaista, odlična atmosfera. Hvala ljudima koji se trude da ovom gradu daju neki ipak, da kažem, svetski i poseban taj rock'n'roll vibe koji je onako ne baš toliko. Koliko ti samo to malo vremena treba da, da, evo samo da. Izvinjavam se, ja mogu, trebalo bi malo brže, ali pa ja sam malo ti vremena dao da to uradiš, ali dobro. Šta da ti kažem, hvala ti Mila što sam ja deo tvojeg rada ovde bio, trenutak tvojeg rada ovde u hvala tebi na druženju, lepom ateljevu, interesovanju. To je to. Ništa Mila, završit ćeš ti to, to je to. I pokazat ćeš mi taj finalni crtež. Bila je to naša Jagodinka Mila Gajin, akademska slikarka koja je sada trenutno ovde u Jagodini. Do daljnjeg, ko zna gde će biti? Da, ja stalno šetam. Jer čudni su putevi slikara. Tako je. Hvala ti još jednom. Hvala tebi.